Praktično je Marijan Avžer pre svega dobar čovek i njegova supruga takođe, cela porodica, a pored toga bio je i desna ruka u svim poslovima koji se tiču inostranog tržišta i gotovo u svemu, kažem, gotovo da sam mnogo toga i naučio od njega i u svakom trenutku sam od njega mogao da dobijem pravi savjet i da ukaže i na neke greške koje smo radili, takođe vrlo ozbiljna i vrlo plodonosna saradnja između nas dvojice je bila i pre svega ceo Tigar je u velikom gubitku smrću Marijana Avžara. Vi ste sa njim razgovarali te večeri, rekli ste mi juče da je delovao umorno. Pa jeste, verujte da nas je sve ovo iznenadilo, naročito imajući u vidu da smo bili u stalnoj komunikaciji. Eto. I dalje ne znamo sve detalje, ali najteže je njegovoj porodici, isto tako teško i nama, njegovim iskrenim prijateljima i saradnicima. Još uvek se ne zna dan sahrane. Pa očekujem dalje informacije, stvarno ne znam o tome. Da.